šampita. Snađi se sama. Beograd je bio njen grad. Gluma je bila njen život. Nikola! Nisam ti ja majka, silazi dole! Dala joj je sve. Možda i previše. Moji prsti dugački, moje sunce, majke na duše. Majke na duše. 23. septembra 2008. godine umrla je Sonja Savić. Mikajna je izgubila ćerku Jedinicu. Šta je kažem? Da nema zaborava, da je želim. Molim je da se javi u san, da je pomilujem, da je poljubim, da je zagrlim. Nema više nikoga. U porodičnoj kući Savića u Donjoj Gorevnici kod Čačka sve je posvećeno Sonji. I sve na nju podsjeća. Ovo je Sonjino omiljeno drvo. Nikad nije došlo da se nije prekrstila i drvo 3 puta poljubila. I stalno molila nemojte mi seći hrast. Bila je lepa, talentovana, drugačija, a prvi susret sa njom se ne zaboravlja. Zvali su me iz 14. Beogradske moji profesori i rekli da postoji jedna devojka koja je tek u 1. razredu gimnazije, a koja ima nevjerojatan talent. I sećam se te jedne devojčice, Lavokose, koja je bila na sredini scene i odjednom je progovorio jedan glas koji je bio potpuno autentičan, svoj. Ja Sonju pamtim iz dvorišta ove škole. A Sonja oduvijek bila lepa, visoka, onako tanana. I u samom kraju studija, tamo negdje u nekom ćošku, na malom ovakvom praktikablu, sedelo jedno stvorenje, ovako se stručurilo na taj praktikabl. Ja kad sam prišao, ona sam podigla ovako pogled i to je bio taj pogled Sonje Savić. Da, rokolada, izvolite. Šta vi imate protiv mojih karampila? Molim? Diplomirala je na Fakultetu dramskih umetnosti u 21. godini. Dala je svoj pečat kultnim jugoslovenskim filmovima. Mama. Davitelj protiv davitelja, Balkanski špijun, Šećerna vodica, Una, Mi nismo anđeli. Na čiji filmovi da su u pitanju, ali pogotovo nekoliko filmova koje je radila pre svega sa Mišom Radivojevićem, su ostavili tako neki trag koji je zapanjujući i koji je išao daleko ispred vremena u kome ona živela. Stvarno ne znam o čemu se radi. A šta je ovo? Insekto jedan. Rekao sam ti, moja mama. Mama u boji. Đubre lažljivo. Morate stvoriti tu neku vrstu svog nekog mehanizma koji će vam pomoći da prebrodite sve teške situacije. Sonja nije mnogo obraćala pažnju na to, ona je
100% bila posvećena i eto, to je tako. Predanost je donela filmske nagrade, Zlatnu arenu u Puli, Caricu Teodoru, Cara Konstantina. Specijalnu nagradu žirija dobila je na festivalu u Veneciji za ulogu pevačice u filmu Život je lep. Život je lep, kad ne znaš šta već ljubiš, ne slutiš još da jednom biće kraj. Glas joj je pozajmila dugogodišnja prijateljica Baby Doll. Život je lep, da izgubiš. Život je lep. Ne treba biti filmadži da bi se znao kakav je to festival, filmski festival u Veneciji. Odlične kritike dobio film i do dana današnjeg, kako bih rekla, ljubitelji filma jako dobro znaju o čemu se tu radi. Radovala se majka tome svemu. Eto. Svo njeno znanje i njene sposobnosti brzo odoše po zemlju. Bila je veoma ponosna na svoju generaciju, na ono što su postigli u muzici, u filmu, na način života koji su vodili. Sonja bi volila i mogla da priča o svemu otvoreno i o tome što su je prebacivali kao njen porod. Ona je to, kao i nekoliko osoba koje upravo pripadaju tom vremenu 80-ih, iz miljeja novog talasa, iz miljeja najbolje muzike koja se tada stvarala kod nas. Ona je to smatrala načinom života i jednim olakšanjem za bol koju je svet donosio. Pre 3 godine, 23. septembra, pronađena je mrtva u svom stanu u Kursulinoj ulici. Novine su bile prepune naslova o rezultatima obdukcije, o morfijumu i heroinu. To što vi hoćete da me pitate, ja o tome ništa nisam znala. Mene su novinari prijatno iznenadili sa tim vestima, pod navodnicama. Ona je verovatno bila neki tabletoman, ja nemam pojma o tome. Ona je bila prosto kao neki anđeo iz tog drugog sveta koja je hodala među nama i zato izazivala toliku turbulenciju. Taj burni prosto način života je prosto očigledan je bio njen pravac. Očigledan je bio njen pravac, tako da je samo bilo pitanje okolnosti u kojima će ta nesreća u stvari da se odigra. Uskoro bi trebalo da bude objavljena knjiga Sonja Savić, otvorena stranica. U njoj o Sonji govori više od 90 njenih prijatelja, kolega, saradnika. Iz te knjige će se videti ko je Sonja. I neće moći samo da se priča o tome kako je ona uzimala drogu, nego je nešto i stvorila.